Vojnata od 2001 već so godin je zad nas. Poleka ja briše zaboravot. Zaboravat onije koji pod prevezot na udobniot i lesen život im se prepuštile na zemskite zadovoljstva. Zaboravat i onije koji pod spregite na siromaštijata maka mačat so se kod nevijeto. 2001 sigurno najmnogu sakada je zaboravat onije so nečista sovest. No da li treba da se zaboravi? Da li treba da se zaboravat zaginatite, ranetite, psihički traumatiziranite borci i site onije koja branea državata, gi branea i vašite domovi i vašite deca? Da li treba da se zaboravi 2001, barem kako istorijska uka i pouka, oti toji što ne počituva narodno iskustvo i ne vleče istorijski pouki, samiot se predodredil za prepovtoruvanje na starite i pravenje novi i novi greški. A nekoji sejači na magla pak će vi rečat: ne gledajte vo mi na to, gledajte vo idninata. Ovaj beše samo jedan naš skromen dokumentaristički pridones so mal pogled vrskorešno to minato, za pobistar i poprodoren pogled kon idninata.